Dobar dan i dobrodošli. Hajmo da i danas ljubav može. U najnovijem videu opet se vraćam ljubavnim temama i evo, nekako želim da vam snimam ono što mene inspiriše i pokušavam da osluškujem koje su to teme koje vas zanimaju. I ovu temu zapravo, do ove teme sam zapravo sama došla, ali mogu da kažem da ste me i vi inspirisali i da često mi pišete da li ima prave ljubavi i šta je to prava ljubav. Pa evo danas da odgovorimo na pitanja kako doći do prave osobe, odnosno kako izabrati pravu, odnosno da li možemo i doći do te prave osobe i kako da znamo ko je prava osoba. I evo, ja ću vas odmah na početku možda i malo razočarati, ali odgovor na ovo pitanje je da li ste i vi prava osoba? Zapitajte se. Da li sam ja, uvijek to sebe pitam, da li sam ja prava osoba? Evo, nedavno sam imala situaciju da mi je poznanik napisao kao nema prave, tako neku poruku i tad se nismo još ni poznavali ni dovoljno dobro, niti smatram da se i sad poznajemo, ali vremenom shvatite da neki postupci, odnosno postupci ljudi mnogo više govore od njihovih reči. I to je ono što ja često govorim u mojim videima i u mojim pričama. Nemojte pričati toliko mnogo. Dajte dela. Dajte ta dela po kojima ćemo mi, evo ja, po kojima ću ja reći ti si prava osoba. Jer u redu je pitati se gde je ta prava, ali hajde da dok ta prava ne dođe, hajde da ja sebe pitam, Gordana, da li si ti ta prava? Da li se ti ponašaš onako kako bi voljela da se prema tebi neko ponaša? Jer ja ne mogu se ponašati, na primjer, to sam sad čula, evo danas sam pričala s prijateljicom, ona mi je dala sličnu situaciju, ja sam imala sličnu situaciju, da, na primjer, da se muškarac javlja, piše, dopisujete se i jednom nestane, pa da li, i pita da li ima pravih, pa da li si ti pravi? Ili da li prava osoba tako nešto uopšte može sebi da dozvoli? Naravno da ne može. Ili ako pričamo o onim muškarcima koji gledaju ili ženama koji su nadmeni, kao ja sam taka kakav sam, ti prihvati ili se okreni. I onda se i oni žale što nema pravih. Razumete? Znači, glavno pitanje je, ako se uvek žalite nekome i ako uvek pitate, jao pa gde je taj pravi, da li sam ja prava? To je kao kad evo ja sad kameru okrenem ovako ka sebi da biste vi mene videli, znači vi gledate moj lik, tako isto i vi okrenite tu kameru, to gledalo ka sebi, jer odgovori su uvek u nama. To je ono pitanje koje mene nerviralo kada sam ja krenula na ovaj put samoistraživanja. Da, ali da li sam ja prava? Jer svi odgovori su u meni. Kako ću ja, ako se okrenem i odem, kako ću ja na način koji sam se okrenula i otišla i ostavila nekog, prema njemu se loše ponela, kako ću ja sutra očekivati da pravi partner se tako ponaša prema meni? Nikako. To isto će se i meni dogoditi. Znači, to sam 100% sigurna. Ja sam imala jednu vezu koja je bila sjajna i momak je bio fantastičan, ali prosto u nekom trenutku smo se razdvojili. Ja mislim da je greška što se nije otvoreno razgovaralo. Prosto bio je taj trenutak preloma kada se osetilo da se nešto dešava i kada sam ja pitala šta se dešava jer želim da razjasnim, taj muškarac je već uveliko bio sa drugom ženom i ja se onda pitam kako očekuješ sutra da se ta ista žena, znajući na koji način si je dobio, odnosno na koji način si stupio u kontakt sa njom, kako ta žena da u tebi prepozna stabilnog muškarca? Pa nikako. Ta osoba ne može biti prava. Razumete šta vam govorim? I kao što ja znam da ni taj muškarac ne može biti nikad pravi, hvala Bogu da više nije pored mene. Ne može biti pravi jer nije iskren prema samom sebi, odnosno ako laže samog sebe, slagaće sutra i mene. A slagao je samoga sebe zato što nije okrenuo to ogledalo ka sebi da je rekao čekaj,
jedna, druga, treća, četvrta, peta, daj da vidim šta je sa ovom osobom, zašto da idem sa cveta na cvet, daj da vidim šta je u odnosu sa ovom osobom neštima, pa da to pokušam da popravim, ne kod nje, nego kod sebe, jer kad nekako popravim sebe, hajde da popravim i onda i ceo odnos. Ako pomognem sebi, možda pomognem i njoj da se i ona otvori. Razumete? Znači, uvek je to gledalo usmereno prema nama i ako ulazite u bilo kakvu vrstu odnosa, uvek razmišljajte pre svega kakvi ste vi i kako se vi ponašate. To je poenta. I često sam bila u situaciji i znam i osobe koje uvek druge krive za svoje životne promašaje, uvek su im drugi krivi i uvek nalaze grešku i krivicu u svom partneru koji je eto baš njih ostavio, a oni ne znaju, jadni, eto tako sjajni, bajni i božanstveni, zašto su sami, niko ne može da prepozna njihove kvalitete. Pa hajde da se zamislimo nad tim kvalitetima. Eto, ja vas pozivam da ovaj video bude video nad kojim ćemo se svi zamisliti i koji će vam pomoći da neke odgovore potražite u sebi i da se zapitate da li si ti prava. Ljubim vas mnogo i želim vam da spoznate da ljubav bez obzira na sve uvek može. Prijatno!